Je dan Kragujevačko-Knjaževsko-Srpskog teatra. Na 181. godišnjicu biće izvedena premijera i biće uručene nagrade. Ovogodišnja dobitnica statuete Joakim Vujić je Nada Jurišić. Ona je prvakinja drame Kragujevačkog pozorišta. Nada Jurišić strpljivo gradi svoj umetnički put i svojim primjerom potvrđuje da se značajna glumačka karijera vredna poštovanja može graditi i van Beograda. To između ostalog stoji u obrazloženju žirija. Čestitke, Nado. Celi glumački vek u Joakimovom teatru, a sada evo i to značajno priznanje. Zahvaljujem. Moram da priznam da me je vest o nagradi dočekala nespremno. Prvo zbog toga što se nisam uopšte nadala, nisam očekivala, jer sam pre par godina dobila zlatni prsten sa likom Joakima Vujića, tako da sam mislila da je to tu negde neki kraj, s obzirom da uskoro odlazim u penziju. Tako da je ovo za mene bilo posebno uzbuđenje. Do sada ste odigrali više od 70 uloga. Ako mogu da kažem, mnoge ste i mnogo igrali. Šta je vama drago? Po čemu ćete vi pamtiti? Šta je obeležilo karijeru? Pa zaista sam odigrala dosta uloga. A to što ih je po broju mnogo je u stvari manje značajno od onoga koliko su to bile velike i značajne uloge. I to mi je drago jer sam ja u stvari kroz te velike likove koje sam igrala nekako brušila taj, da kažem, taj svoj talenat. Učila, razvijala se, postajala bolja glumica, zrelija. Tako da ja u stvari osjećam veliku zahvalnost prema teatru što mi je eto omogućio da igram sve te velike likove i uloge. Uglavnom se trudim da kad radim da to bude disciplinovano, naučen tekst, sve odrađeno na vreme i ono naravno što zahteva reditelj. Te tako to očekujem i od drugih. To je dosta naporno, bez obzira što je pozorište čarolija i za glumce i za publiku, ali iza svega toga stoji, iza jedne predstave, stoji jedan veliki rad. Kako vi promišljate teatar? Šta je za vas ova pozorišna igra? Pa ja stalno govorim da je pozorište u stvari jedna čarolija. Što za glumce, što za publiku. I zato savjetujem publici da se samo prepusti i uživa. Za kneza Miloša i skupštinare koji su doneli ustav, na današnji dan izvedena prva predstava u Srbiji, Fernando Jarika. I večeras premijera, vi u duodrami. Da, večeras je premijera, u pitanju je, kao što ste rekli, duodrama. I eto, nadam se da će publika uživati. Još jednom čestitke na nagradi. Želim vam da ih bude još puno i da učinite da ova magija teatra, pozorišta traje i da uživate i vi, publika. Zahvaljujem.